ime, svoje ime i ime svoje porodice. Kao što vidite, mi smo se večeras ovde okupili u jednom divnom ambijentu i hotelu koji smo izgradili. Sada bih ja samo par reći osvrnula se na firmu SV Drilling, koja je stup našeg poslovanja i uspeha i firme koja je zaslužna da ovaj hotel večeras izgleda ovako. Firma SV Drilling osnovana je 2005. godine, bavi se istražnim bušenjem i ispitivanjem zemljišta na rudu i minerale. Uspešno posluje, zapošljava preko 150 radnika i u jednom trenutku SV Drilling je odlučio da se proširi i kupuje 2012. godine ovaj hotel koji počinje totalnu rekonstrukciju, nadogradnju i izgradnju. Osnivač firme SV Drillinga je gospodin Stiv Lazarević, moj suprug, koji je povratnik iz Australije i koji je svoj kapital doneo ovde i uložio u svoj grad. Hvala mu puno na tome, ja se zahvaljujem kao član porodici, kao njegova supruga, iz razloga što je on prepustio meni hotel, a da nije bio on, ja ove rezultate verovatno ne bi postigla. Firma SV Drilling je jedna od najboljih na Balkanu, poznata je po svom poslovanju i izvođenju svojih radova, u istragama što verovatno mnogi od vas su propratili u medijima, iz kontakta sa poslovnim prijateljima i tako. Sadržaj i izgled hotela uradili smo na jednom svetskom nivou, po ugledu na sve svetske hotele i izglede i standarde, tako da će ljudi u ovom gradu, gosti i posetioci, imati stvarno uslugu, jednu vrhunsku kakva dolikuje jednom hotelu ovakvog standarda i mislim da je ovaj hotel ponos ne samo moj, koja sam se svojski trudila i sama uradila skoro sve poslove, to mnogi odavde ljudi znaju. Ovaj hotel nije ponos samo naše porodice, ovaj hotel je ponos i ovog grada, jer je bilo krajnje vreme da Pirot dobije jedan hotel, jedan ovakav objekat koji krasi i grad i sa čime može da se ovaj pohvali svako ko ovde živi. Naše poslovanje u hotelu kao u SV Drillingu uglavnom je usmereno prema gostima, odnosno prema pružanju vrhunskih usluga da svi budu zadovoljni, tako da ćemo to produžiti i u pružanju usluga u hotelu i raspoložni smo za sve vaše dobre, možda i loše kritike koje ćemo rado prihvatiti i ispraviti. Hotel će uposliti između 50 i 60 radnika, što znači toliko, još toliko novih radnih mesta i svojski ćemo se truditi da ti ljudi rade da bi vi gosti bili zadovoljni i svi posetioci koji budu ovde došli. Takođe što se tiče naše saradnje sa lokalnim privrednicima, mislim da ćemo i tu postići veliki uspeh, jer se trudimo, odnosno trudili smo se i odabrali smo uglavnom domaće i lokalne dobavljače. Zato ovom prilikom pozdravljam i njih, svi koji su nam pomogli, izišli u susret i sa kojima ćemo nadalje imati jednu divnu saradnju da bi vama usluge bile kako treba i na jednom visokom nivou. Sada vam više ne bih oduzimala vreme za sve ovo, ovu atmosferu večeras, koja mislim da je divna. Uživajte u ovoj večeri. Zaslužan je generalni menadžer
Dalibor Sekulić, i osoblje koje je baš vredno radilo da vas ovde večeras mi stvarno lepo ugostimo, i zato vam želim prijatno veče, lep provod, uživajte i dođite nam od sutra pa nadalje svaki dan da se družimo i donesite neku pohvalu, kritiku, mi smo raspoložni za sve. Hvala puno. Hvala.